kup je sigurno jedna od velikih stvari koje nas očekuje sada u sredu, jer kup u principu ispašava ovu sezonu, tako da momci su svesni da je jako bitna utakmica za nas i mi se maksimalno ozbiljno pripremamo kao i za sve ostale. Šanse pred ovu utakmicu, da kažemo pred prolazak u drugi krug, su 50-50, jer ipak je Domžale jedna dobra kvalitetna ekipa, nalazi se na poziciji na kojoj se nalazi. Mi ne smemo da razmišljamo da će biti lako, imamo gol prednosti, ali moramo ući maksimalno motivisano, što ćemo raditi, i nadamo se prolazu u drugi krug takmičenja. Pa ja u principu ne volim da komentarišem suđenje, a imao sam mnogo razloga do sad. Iz kluba Domžale stižu neke primetbe, verovatno pokušavaju s tim da vrše pritisak na sudije pred ovu utakmicu koja je bitna koliko njima, toliko i nama. Ja ono što mogu da kažem, da ni ja nisam bio zadovoljan suđenjem protiv Domžala kod njih, da ni ja nisam bio zadovoljan suđenjem sada prošlu utakmicu ovde protiv Krke, da smo imali, ja mislim, čisti jedan sterac nad Rahmanovićem, da od 4 ofsajda koja su podignuta, da 2 sigurno nisu bila, tako da i mi smo oštećeni i mi imamo pravo da kažemo da i mi imamo neke primedbe na suđenje, ali kažem opet, ne trebamo mi da radimo i da mislimo o suđenju, ima strukture u Fudbalskom savezu Slovenije koje treba time da se bave.